Počinje nova sezona u Narodnom pozorištu, nadamo se uspešno kao i do sada, jer svi znamo da smo jedni od retkih koji su uspeli da ispune sve planove bez obzira na COVID. Ovu sezonu počinjemo sa jednim veoma ozbiljnim projektom, predstava koja se zove Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice. To je autorski projekat mladog reditelja Patrika Lazića koji govori o samoubistvima maloletnih lica u našem regionu. Tema koja jeste škakljiva, koja jeste teška. Ljudi koji rade na ovom projektu su se ovih 7 dana do 10 koliko već radimo uverili da veoma jeste teška, ali Narodno pozorište Pirot nikada nije bežalo od teških tema i mi smo uvijek voleli da skrećemo pažnju i na neki način verujemo da ako i ova tema bar spas jedan mladi život, da smo uradili pravi posao. Ova konferencija je bila planirana, ali zbog nekih nepredviđenih okolnosti nije mogla da bude u petak, kada je upravo i bio Svetski dan borbe protiv suicida. U svakom slučaju, sredinom oktobra, nadamo se da se vidimo u istom ovom sastavu. Ono što ću ja još samo reći, da u ovom projektu, kao što je direktor rekao, pored mlade naše Nade Milice Filić, igraju Aleksandar Aleksić, Aleksandar Stojanović, Danijela Ivanović i moja malenkost. Reditelj je Patrik Lazić, kostimograf Milica Grbić-Komazec, autor teksta zajedno sa Patrikom i sa svima nama je naša poznata dramaturškinja Milena Depolo i zvukom će se baviti Teodora Đurković. Eto, to je taj jedan mali autorski tim koji radi na ovoj predstavi.